Prvi put čuje za ovakav slučaj. Porodica Marka Osmakčića šokirala je naciju kada je odlučila da lažira smrt njegovog oca Franja Osmakčića. Oni su se odlučili na taj korak kako bi izveli Marka iz realitija. Ekipa portala Srbija danas razgovarala je o ovoj temi sa psihološkinjom Draganom Ivanović. Ona je imala prilike da uđe na sat vremenu zadrugu, dan pred Osmakčićev beg i da razgovara sa njim u trudnoći Viktorije Mitrović. Upitali su da prokomentariše kakav je psihološki profil osobe koja je spremna da lažira svoju sobstvenu smrt. Jeste iznenađujući i šokira ljude da neko lažira svoju smrt. Ja ne mogu konkretno da kažem kakav je psihološki profil i ko je to uradio, da li njegov otac ili njegov brat. Ne poznajem ih, ali to govori da je ta osoba koja je tako nešto uradila sklona nekoj vrsti manipulacije. Marko je izjavio tokom razgovora da je napet duži period, možda je bolje bilo da mu se pružila neka druga vrsta pomoći ili razgovor sa njima, da se on malo smiri, da ne dođe do ovoga. Svakako, ovaj način nije dobar za rešavanje problema, ja baš nisam čula u praksi da neko to tako često radi. Ovo je prvi put da sam čula da je neko lažirao svoj smrt, rekla je ona.